Nije mi ga dala. Se mi je ispalo, a ja sam ga uhvatio. Šta da radim? Da ga vratim otok, da ga vratim sad. S jedne strane, druže, svi znamo istinu. Ne sadim ga, nije u mom posedu. Al sa druge strane, nisam ukrao. Palo je sa neba, ja ga uzeo. Najteže je smisliti, problem meni velik je. Ti kažeš da je dobro, možda dobro, manje loše je. Loše, a dobro je. Mislim malo. Dobro, šta kažeš? Ovo povrće će do neba porasti. Salata, šargare, pa oni srce greju mi. Seme propada u cetnoj kruni, znaj. I što da ih ne zasadim u bašti ja. I zato zastanimo sad. To su stvari logične. Što za tebe loše je, za mene dobro. Loše je, za mene dobro. Loše je. Sada prestani se sin, znam da moram da ju priznam. Ali istina je u oku ono koji gledam. Sada moram da odlučim pre nego što budem deda. Jer zlatna prilika neće biti zlatna. I zato ću da istupim, da bude hrabar zeka. Svete mi salate, ovo je najbolja šargarepa na svijetu. Celom, ovo se me odmah rađe najbolje povrće na svijetu. Ovo, druže moje, prava, dobra, loša stvar. I ponovit ću, ovo je dobra, loša stvar. Probaj rotkice, druže. Ne možeš da veruješ kako su ukusne. Jel da? Hej, da probamo celer, ajde da... O, čekaj,